Dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo prolećnu pamuk pogaču. Ukusnu i meku kao duša. Evo pogledajte kako je meka, divna. Evo i kako se priprema. U vanglicu sipajte 400 ml toplog mlijeka. Gledajte da bude mlako, ne vruće. Dodajte 2 belanca. Najbolje bi bilo da jaja odstoje na sobnoj temperaturi, ali ukoliko to nije moguće, nije problem, možete ih izvaditi iz frižidera pa ubaciti. Promešajte, pa dodajte 180 ml ulja, 1 kašičicu soli, 1 kašiku šećera. Sve to lepo promešajte. Pa dodajte 1 kesicu suvog kvasca od 10 grama. Postepeno uz mešanje dodajte brašno. Treba će vam ukupno oko 900 grama brašna. Umesite meko testo. Poklopite najlonom. Pa ostavite oko 2 sata na toplom da odstoji. Evo nakon 2 sata naše testo je nadošlo. Prebacit ćemo ga na pobrašnjenu radnu površinu i malo ga premesiti. Vrlo malo. Isecite testo na 2 dela, na jedan veći i jedan manji deo. Veći komad testa razvijte oklagijom. Otopite oko 50 grama buttera ili margarina, pa premažite testo. Zatim ga urolajte u jednu veliku rolnu. Isecite na sitnije komade. Možete to raditi i nožem. Premažite tepsiju ostatkom otopljenog buttera i malo je pobrašnjavite. Ili ukoliko više volite, stavite papir za pečenje. Uzmite ovu rolnicu, pa rukama malo oblikujte ovako i ređite u krug. Razvijte drugi deo testa, četvrtasto. Pa isecite ovako, do pola. Uvijte rolnicu. Krenite da uvijate ovu stranu koja nije isečena. I stavite je u sredinu.
ostatak testa premesite i isecite na 2 dela, jedan veći i jedan manji deo. Manji deo razvijte četvrtasto, oklagijom, pa sekačem napravite mustru. Ukoliko nemate sekač, onda možete nožem napraviti ovako neku sličnu mustricu, po želji naravno. Stavite drugi deo testa u sredinu i ovako uvijte. Stavite u sredinu, pritisnite malo kako bi se sve lepo zalijepilo jedno za drugo, tako. Evo vidite kako je ispalo, divno, divno. U žumanca koja su ostala dodala sam malo mleka da ih malo razredim i premazala pogaču. Rernu sam već uključila da se greje. Ubacujemo u već zagrejanu rernu na 180-190 stepeni i pečemo oko 25 do 30 minuta. To važi za moju rernu, ali najbolje je da probodete čačkalicom i vidite da li je svuda jednako pečena. Ja se nadam da će vam se dopasti ova pogača, nama je bila jako lepa. Puno vas pozdravljam, želim lep dan, ukoliko još uvek niste, prijavite se na kanal, besplatno je. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!